Pevačica Jelena Kostov posle 3 dana bolova u kostima, temperature, suvog kašlja, saznala je da boluje od korone. Posle skoro 20 dana i dalje je pozitivna na koronu, a priču o borbi sa bolešću, samoizolaciji, preventivnim merama koje je preduzela kako bi sačuvala porodicu. Sada sam dobro, hvala Bogu. Danas je tačno 19. dan kako se borim sa koronom. Sa plućima je sve u redu. Sve vreme sam kod kuće. Na svojoj koži sam, nažalost, osjetila koliko je taj virus podmukao. Prva 3 dana nisam znala koji deo tela me više boli i nisam mogla da ustanem iz kreveta. Sada sam bolje, ali dobila sam drugi test koji je dalje pozitivan, rekla je Jelena Kostov.